zemlja bude opet prvak sveta. Kucno je čas, Nema nazad, tuneli braća, teren prazan. ovo je svima trenutak važan. Lopte vruća, ti ostaješ hladan. Play njihov prodaje fazone, to ne može da prođe, rastao si ovde. Grabiš ka košu do pobede nove, nisi ti bitan. Srbija zove. Hoćemo slogu, hoćemo borbu, hoćemo tim, hoćemo volju. Imate snagu, igru bolju. Pošaljite i pleja da pakuje torbu. Imaju igru, a šanse male. Naš će selektor Đorđe